U Elektroprivredi Srbije se i ovoga leta, kao i svake godine, u skladu sa planom poslovanja rade remonti proizvodnih kapaciteta kako bi sistem bio spreman, saopšteno iz EPS-a i navedeno da proizvodnja u našim elektranama funkcioniše sigurno i stabilno, kao i da će ta kompanija obezbediti dovoljno električne energije za građane i privredu Srbije. Iz EPS-a ističu da u danima kada je potrošnja električne energije veća i za 15% u odnosu na prosek prethodnih godina zbog većeg korišćenja klima uređaja, kroz optimizaciju rada elektroenergetskog sistema energija se nabavlja u satima kada je cena najniža. U Srbiji u maju ove godine izdata 2461 građevinska dozvola, što je 2,4% više nego u maju 2023. godine, saopštio danas Republički zavod za statistiku. Od ukupnog broja dozvola u maju ove godine, 81,8% se odnosilo na zgrade, a 18,2% na ostale građevine. Kako je navedeno, od ukupnog broja dozvola za zgrade, za stambene zgrade u maju je izdato 78,5% dozvola, a 21,5% za nestambene, dok se kod ostalih građevina 67,4% odnosilo na cevovode, komunikacione i električne vodove. U maju je prijavljena izgradnja 2468 stanova sa prosečnom površinom od 76,9 metara kvadratnih. Predsednik Vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je danas da je iz Severne Makedonije telefonom stigao zahtev za pomoć zbog velikog broja požara koji su izbili na teritoriji te zemlje. Nismo još dobili zvanično, ali smo telefonski razgovarali. Zatražili su iz Severne Makedonije da im pomognemo što se tiče gašenja požara. Ima takvih zahteva i iz Republike Srpske. Ja mislim da mi imamo dovoljno kapaciteta da u isto vreme pomognemo u dve države u humanoj akciji gašenja požara, rekao je Dačić. Dačić je naglasio da će Srbija poslati helikoptere za gašenje požara i dodao da ne želi da to bude ocenjeno kao slanje helikoptera zbog ostvarivanja vojne dominacije. Košarkaši Partizana gostovaće kod Baskonije u prvom kolu Evrolige, dok će Crvena zvezda dan kasnije igrati takođe na strani protiv debitanta Pariza, saopštilo je takmičenje. Prvi večiti derbi sezone odigraće se 21. novembra, domaćin će biti Crvena zvezda. Drugi derbi je na programu 31. januara kada će Partizan biti domaćin. Posle meča sa Partizanom, Zvezdi predstoje utakmica sa Baskonijom kod kuće, zatim gostovanje Fenerbahčeu. Partizan će posle meča sa Baskonijom ponovo igrati u Španiji protiv Real Madrida u gostima, a potom će dočekati Bayern iz Minhena. Iz Evrolige ove sezone relegirana je Valencija, njeno mesto će zauzeti debitant Pariz, koji je prošle godine osvojio Evrokup. Kao i prethodne sezone, odigraće 34 kola, prvih 6 timova na tabeli idu direktno u četvrtfinale, ekipe od 7. do 10. pozicije igraće play-in. U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren jugoistočni, u Vojvodini uveče u skretanju na severni. Najniža temperatura od 17 do 26, najviša dnevna od 37 do 41 stepen.